Veliki pozdrav svima ljudi, Endixos, ljudi dobrodošli u moj novi klip. Ljudi, danas ću vam pokažem kako da rešite krešovanje kod Brawl Starsa kada ste skinuli sa pripadanice. Pošto je Brawl Stars izašao skoro pre neki dan, full verzija za sve države, izašao je ta cela verzija na pripadanici. Dešavao, vidio sam na Facebooku, imam tu neku grupu gde se ljudi žale da im imaju oko 2 giga rama i da uđu u igricu i da im krešuje i da im izađe pa se i neće da im uđe. E sad, ja imam 1 giga rama i ja sam odmah, meni je stiglo obaveštenje da sam se, pošto sam se registrao, da mi stiglo obaveštenje da instaliram. Ja sam odmah instalirao i meni isto se krešovalo. Onda sam ja našao rešenje što treba da uradite. Prvo svega, odete, instalirate igricu sa pripadanice, uđete u pripadanicu, kao sve, kao ovako, kao što treba da uradite. Uđete tu i kucate Brawl Stars. Tu uđete, ja sam nisam lepo kucao, kuca znači Brawl Stars. Uđete ovde i samo idete instalirati. Sada kada ste instalirali, uđite, probajte u igricu, uđite ako vam odmah radi, onda super. Ali ako vam ponovno ne radi, onda uđite u podešavanje. Scrollate do dole. I sad imate, ovdje uđete od telefona i nađete... Sada ne imamo kako već da... Kernel veze. I kliknite 7 puta, znači 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. I vama će da izađe kao postavljici programe. I ovaj broj, da, ne, klikajte build broj i samo klikajte 7 puta, tako. I vama će da piše postavljici programer i ovako će da mi izađe opcije programera. Uđite tu i ovdje klikajte uključeno. I sad idete dole, tražite. I sad možete da stavite ove dodire, to je nebitno. I sad ovdje je razmjer animacija prozora, vama će... I ovdje kada vam upali u menu, vama će biti animacija na... Ja mislim... Na 1 će da vam bude. Ovako tu, i vi kliknete isključi, znači sve ovo isključite. I ovo sekundno to ne dirate, e sad... Ovo će da vam bude ovako. Prirodno GPU rendiranje, to uključite. I idete od aktivni 4 MMS, tu. Uđete i... Ima još nešto ovdje. Vidim. 4 puta, dobro. I ovo, za 5 lapa. To je isto dobro. I to vam je to. I sada možete samo da restartujete ovaj telefon. I uđite u Brawl Stars, kao što ću ja sad uđem. I evo, ja sam ušao. Meni, znači, igrica na 1 giga RAM na telefon radi super, znači, ne koči mi uopšte. Samo koči jedino, i vama će da koči ako vam je mnogo slab internet. Meni se dešava da mi puca konekcija na nekim trenutcima. Ali dobro. Vidite ovdje, ovo je moj profil, imamo 133 trofeja, što je jako jako, ovo je nekima. Gdje sam jedan, aktivan na ovako. Ja sam se tu izboostao jutros, ali sve možda prošlo sa trenera pa mogu da otvorim često, ne za 2 minuta. Tako da, ništa, ako želite da snimam Brawl Stars, stavite, kupimo 5 lajkova i onda snimam Brawl Stars, ima da snimamo redovno. I to je to. I evo koje čempion imam, ovo je Brawler, imam Star Shell, imam skin ovaj, pošto sam se registrovao pre registrovao i onda dobijete skin pre registrovanja, kad se ranije registrovao nego što izađe. Imam Nitu, ona mi je tu najjača. Imam Holta, on je dobar.
imam Berlija, on je ne, slab mu je health, ali jak je, ovo, ima jak damage, uzima jak. I sa Nitom najviše igram, pošto imam s njom, vidite, najviše trofeje. Tako da ništa, i to bi bilo to za ovaj klip. Ako vam se svidio klip, ostavite like, share i sub i mi se vidimo u sledećem epizodi. A do tada imajte veliki, veliki pozdrav.